Zdravo ljudi, evo opet u drugi part od Terrarija. Danas ćemo da idemo malo u dubinu. Da tražimo nove kamenje. Željezo, zlato, ili platin, ili wolfram. Ne znam kako se zove na srpskim. Sada idemo malo u dubinu. Kao da kažem, ja ću kasnije ići i napraviti jednu veliku kuću. I kasnije ćemo još ići da tražimo ostrva na nebu. Ja čujete da ja puno dišem zato što sam malo pretrčao. A taks puno, to je to nemoguće. Da, ćemo nešto baš. Možda tražimo još samo jedan demonski. I on nije, to je meduza. Da, sam sranje. Ko da ga nećemo ubiti. Čest. Evo od željeza. Pa ja još nisam tako dobro exper, pa možda malo dosadno kod mene. Izvinjavam se zbog prošlog odspoja, tamo je nešto bilo pokvareno, pa nije bio moj ton tak dobar. Jozef hoće da legne neđe. Kasnije ću pratiti kuću Jozefe. Još nema ništa. Još malo ćemo početi sa Minecraft PE. Da vam kažem. Cin. I još dalje kopamo, još nismo ništa našli. Idemo još željeza. Željezo će nam biti sada mnogo važno. Zato što ćemo napraviti jedan ambos. Malo to sad to isto na srpskim. Zato što ja nijam pojma. Što ja pjevam tu pjesmu? To je nešto dobro. I ovo je to. A, to je ono dobro. To ti je wolfram. Pečenje. Nešto sam tamo vidio. Jedna vrata. To je neka kuća u dubljini. Tu imaju mnogo dobrih stvari. Joj. Moram napraviti još malo novu pickaxe. Joj. Ja, tu ima neke zamke.
Oblak u flaši. To je dobro. Zbog toga se može duplo skočiti ovako. I kao što vidite, ja polako gubim život i to mi je mnogo opasno, što ja sada vidim. Zato što se... A zato što može raditi municiju. Dobre. Kada ću tu popit ću jednom ovaj napitak. I... Ops, podjednom se vidim. Kako bi se bilo snimao. Kako mi je to malo popiti. Da vas ja nešto pitam. Da nekad kasnije da radimo jedan let's show sa mojim drugim profilom. Tam gdje sam vam pokazao, gdje sam mnogo dobar. Ako želite, recite mi u kom. Još sam vidio. Ja se ovo kod džeda i babi na selu, te više put će se čuje takve stvari. Više Warframe. I tu su neke čudovišta. Imamo željezo, to je son, kako puno. Ako sada ćemo nešto baš važno prošlo, se u srcu i kamen. A ja zato srce i sile, znači to koristi ćete vidjeti. To se dobije jedno srce više. Može uživati. To će biti mnogo važno. Što ja tu džaba propam ako mogu ljudi? Vjeran šovaj, šta ga još on ima na svijetu. Imamo još 2 minute, dok ćemo već par stvari naći. A evo ga, naš smo. Kontinent. Kristal se zove. Idemo sad jedan baš dobar ako se rao brzo na ovo i nisam bio sad brz. Nisam ništa rekao. Железо. Ай, то се изпита. Ами, još malo ćemo se ugušti. Железо, papir, jer...
Ja. To je bila druga epizoda o Terrariju. Jej. Evo, ajmo za brzo kuću i da je nešto važno napravimo. Ne znam da li sad dan ili mrak počinje. Valjda dan. Evo naša kuća. Tu. Što nam još ne treba? Treba nam ovo. Kockice od toga. Čist metal. Koliko imamo dosta. 19. Od željeza sada možemo ovo napraviti. Nešto sam zaboravio napravim. Zato što imamo tako puno mjesta oko nas u kući. Evo kako lagli. Treba nešto neće. Ono makar malo odbrani da... I eto ljudi, to nam bila druga epizoda